Dobrodošli na kanal Eksplozija. Ako vam se današnji video bude dopao, lajkujte ga i obavezno zapratite moj kanal. Hvala vam na pažnji. Nadežda potresena zbog Tominog odnosa sa Draganom. Evo šta će uraditi. Pevačica Nadežda Biljić ubeđena je da zadrugarka Dragana Mitrović želi da sa Tomom Panićem napravi priču. A svom izabraniku ne može da oprosti što se nije držao njihovog dogovora da se neće u Beloj kući zbližavati sa nekom ukućankom. Nisam dobro, ponovo sam počela da pijem lekove za smirenje. Toma nije imao priliku da priča, ja imam novootkriveni dijabetis. Na insulinu sam do kraja života. Dobila sam to u trudnoći, hvala Bogu, nisam upala u komu, nije došlo do toga. Ljuta sam na njega zato što je dozvolio da mu neko na takav način priđe da pravi priču. Imali smo dogovor da se ne provodi vreme samo sa jednom devojkom, da se ne bi pravile priče. Samo očekujem da se ponaša kao čovek koji kod kuće ima porodicu. Ona pokušava da napravi priču kao da tu nešto postoji. On jedne sekunde ne sumnja da njega neko namešta. Gde god je on, ona se stvori, obleće kao kobac. Ako želi nešto sa njom, to će mi objasniti. Osećam se izdano i prodano. Mi smo oboje posesivni i ljubomorni, svađamo se oko toga. Imali smo plan da kupimo kuću kad izađe, da se fokusiramo na moju karijeru, da se sve obezbedi detetu. Ja sam mu dala sve u ruke da radi šta hoće. Ja ne mislim da je on zaljubljen u nju, ali sa njene strane postoje simpatije. Ako dođe do poljupca, ja ću se svim silama truditi da mu oduzmem pravo da viđa dete, neće niko moći do mene da dođe, rekla je Nadežda. Moje dete je disalo na aparatima, jako je bilo kritično stanje, hrani se sondom, ima problem sa jednjakom i plućima, ne hrani se normalno. Dete je živo i zdravo, živahno je, hvala Bogu. Treba da se radi sonda u želudac, ali bio je jako mali, imao je samo 1,30 g kada se rodio. Nadamo se da će sve biti kako treba. Toma u Kini ima dete od 5 godina, sada mu je zabranjeno da vidi to dete. Video ga je poslednji put kada je imao 3 meseca, kaže Nadežda. Ja sam naravno u kontaktu sa Tominom familijom, ali sada ću malo da se udaljim, jer ne želim da slušam pravdanje Tominih postupaka. Miću ću tužiti jer me je psovao, a ja nisam u realitiju. Ne zanima me da li će doći do konflikta između Mikija i Tome. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.